Dobrodošli na domaći recepti.net. U današnjem videu pripremamo pileću salatu. Za dve porcije nam je potrebno između 300 i 400 g pilećeg belog mesa bez kože i kostiju, maslinovo ulje, 150 g grčkog jogurta, između 100 i 200 g mladog sira, jedan manji krastavac, jedna manja zelena salata i jedan veći paradajz. A od začina nam je potrebno pola kašičice soli, malo bibera, jedna kašičica suvog začina i pola kašičice sušenog pešunovog lista. Spisak svih ovih sastojaka možete pronaći ispod videa ili na našem sajtu domaćirecepti.net. Prvo ćemo belo meso iseći na kockice. U tigan ćemo sipati 3 kašike ulja i odneti na vatru. Pošto nam se ulje zagrejalo, propržit ćemo belo meso. Nakon nekoliko minuta posućemo sa suvim začinom. Nastavit ćemo da pržimo sve dok višak vode ne ispari iz mesa i meso pomalo se zapeče. Meso je gotovo, sada ćemo ga skloniti sa vatre i ostaviti da se ohladi dok mi pripremimo ostatak salate. Salati smo razdvojili listove i oprali ih, a zatim ćemo ove veće iseći. A zatim ćemo iseći paradajz na kockice i dodati ga salati. Krastavcu smo odstranili krajeve, pa ćemo ga na rende za kupus izrendati. Pošto smo izrendali krastavac, sve ćemo preliti sa 2 kašike maslinovog ulja. Posućemo sa malo pešuna. Ovaj pešun ćemo ostaviti za priliv. Malo bibera. I pola ove mere soli. Zatim ćemo sve izmešati. Dodajemo zatim piletinu. I opet sve lagano promešamo. Salata nam je skoro gotova, ostalo nam je još da pripremimo priliv. Grčki jogurt ćemo istresti u jednu veću malu posudu. Dodat ćemo ostatak bibera, soli, peršuna. Ipak nisam sve istresla. I dodat ćemo jednu kašiku maslinovog ulja. Sve ćemo promešati. Priliv je gotov, ostalo je još salatu da serviramo. Uzeli smo jednu činiju i stavit ćemo prvo malo salate. Preko ćemo staviti nekoliko kriški sira. I sve ćemo malo preliti sa ovim prelivom. Zatim ćemo staviti i drugi red salate. Opet nekoliko kriški sira. Malo preliva. I za kraj sve možete da poslužite uz krutone ili dvopek. Naša pileća salata je poslužena, prijatno!